drugari, dobrodošli u još jedan sportić. Moje ime je Aleksandar Radulović i danas se osjećam baš šampionski. Zašto, pitate se vi? Pa zato što sam okružen mladim ljudima, a velikim šampionima. Da li se još pitate koji je sport za vas? Nakon ove emisije dilema će nestati, jer to je judo. Na treningu judo sambo Timok Zaječar. Dane Todorović je jedan od onih koji su veoma doprineli tome da se za Zaječar čuje i Ivan i izvan naših granica. Hvala vam što ste nas primili na vaš trening. Recite nam nešto više o ovom klubu. Pa vi prisustujete treningu u judo sambo klubu Timok iz Zaječara koji ima veoma dugu tradiciju. Klub postoji od 1971. godine, znači jako puno godina. Ovde se smenjivalo mnogo, mnogo generacija, a evo vi ste došli na trening gde radimo sa trenutnom grupom mlađih pionira. Skoro čitavog života sport je deo vas. Da li je pedagoški rad sa decom normalan sled za jednog uspešnog sportistu? Pa ja mislim da jeste, pošto sam i sam jako davno pristupio ovom klubu, bio sam, da kažem, treći raz do osnovne škole, kad sam prvi put došao na trening u ovaj klub i evo posle uspešne takmičarske karijere počeo sam da se bavim trenerskim poslom i sad sam prešao u te pedagoške sfere koje vi kažete, tako da mislim da je ovo vrlo logičan sled događaja, tako da je uspeh zagarantovan. Koji je uzrast deteta najpogodniji za početak bavljenja ovim sportom? Vi ste trenutno na treningu grupe mlađih pionira, a mi u klubu imamo grupu poletaraca. Najmlađi naši članovi imaju otprilike 4,5 godina u proseku. 5 godina je po meni neka optimalna, minimalna mera da bi počeli ozbiljno se baviti ovim sportom. Kada kažemo judo, odmah pomislimo na grubost. Na koji način rizik od povreda svodite na minimum? Rizik od povreda svodimo na minimum tako što takmičari koji dođu jako rano na ovaj sport uvodimo lagano u određene motoričke sposobnosti. Znači oni kroz razne igre spretnosti, okretnosti moraju prvo da ojačaju duh i telo, da svoje motoričke sposobnosti, svoju spretnost dignu na jedan zavidan nivo, posle toga nauče tehnike padova i onda su spremni da počne da uče tehnike bacanja gde bi eventualno moglo da dođe do neke povrede ako ne bi znali padove. Svaki sport utiče blagotvorno na organizam. U čemu je prednost judoa u odnosu na druge sportove? Prednost judo u odnosu na neke druge sportove. Vidite kako, judo je vrlo zahtevan sport. U nekim sportovima, recimo tenis, pogotovo ako se tim sportom bave deca koje su jako mlada, zbog toga što rade jednom rukom većinu stvari koje rade, imaju reket, recimo desnom rukom, igraju desnom rukom, može da dođe do disbalansa u razvoju. Postoji šansa da njihove motoričke sposobnosti i koštano-mišićni sistem koji je tek u razvoju nije dovoljno razvijen da bi prihvatio taj sport na adekvatan način. Ovde kroz razne motoričke sposobnosti, pre svega igre spretnosti, okretnosti, onda rvanja koje mi svi nosimo na neki način u genima, pravimo kod te dece takvu otpornost da oni jednostavno ne mogu da se povrede, a pri tome imaju jako velike potrebe za plućnu ventilacijom, za tim kardio trening, za povećanje mišićne mase, jačanje koštanog sistema i tako.
Borilačke veštine razlikuju se od drugih sportova jer ih prati i drugačija životna filozofija. Odakle je potekao džudo? Džudo potiče iz nama daleke zemlje Japana i osnovan je 1883. godine. Osnivač džudoa je Jigoro Kano. Džudo u prevodu znači nežan put. Mnogi bi se pitali zašto baš nežan put. To je zbog filozofije džudoa koja bi glasila popusti da bi pobedio. Znači, korišćenje i iskorišćavanje grube sile protivnika koji gura ili vuče sopstvenu korist, da bi plasirali tehniku bacanja ili neku drugu tehniku džuda. Da li je teorija sastavni deo vaših treninga i utiče li na formiranje životnih stavova vaših polaznika? Da, teorija je vrlo bitan deo naših treninga i mi dosta, za razliku od nekih drugih klubova, jako puno vremena mislim da provodimo u tom teorijskom radu, gde kroz praksu, gledanje nekih video snimaka, praćenje i analiziranje judo borbi sa prvenstava, obraćamo veoma veliku pažnju na neke teorijske postavke koje su vrlo bitne za jednog uspešnog sportistu. Neki od sportova zahtevaju i drugačiji način ishrane. Da li je to slučaj i kod judoa? Pošto je judo od uvek bio, a zadnjih godina je veoma, veoma zahtevan sport, zahtevan u smislu da traži kompletnog čoveka, znači onaj ko stvarno želi da se bavi judom, ko želi da bude uspešan, znate da je judo olimpijski sport, da postigne neke ozbiljne rezultate, mora da praktično na neki način ceo svoj život posveti ovom sportu. To podrazumeva i neke stvari koje su prateći elemente osim treninga, a to je ishrana koja mora da bude adekvatna i primerena ovom sportu koji je veoma i fizički naporan, i takođe mora da odmor bude adekvatan u odnosu na vrstu treninga. Uspesi koje nižete su definitivno stvar vašeg napornog rada. Napravite kratak osvrt za naše gledalce. Mi smo imali generaciju uspešnih džudista koji je život odveo na razne strane sveta, koji su sada već stari i, da kažem, i ozbiljni ljudi. Ja sam imao ideju i mi smo krenuli praktično iz pepela sa jednom mladom generacijom, sa decom koje su tada imala, to su ovi momci koji ovde vidite, koji su imali u to vreme po nekih 4,5-5 godina. Mi smo krenuli sa jednim radom od nule i kroz adekvatan sistem treninga, obrazovanja, učenja tehnika, oni su došli do toga da su u prošloj godini od 29 klubova centralne Srbije, koliko ih zvanično ima, bili na prvom mestu po rezultatima. Imali smo pretprošle godine 3 državna prvaka, odnosno 2 državna prvaka, prošle godine 3 državna prvaka i svake godine smo sve bolji i bolji. Došli smo do te mere da jednostavno ova ekipa koju sada gledate ni sa jednog većeg i značajnijeg turnira se ne vraća bez osvojenih medalja. Uvek smo u vrhu. Hvala vam na razgovoru i uz vaše dopuštenje. Popričali bismo sa vašim polaznikom koji je jedan od najuspešnijih, Andrijom Nižnickim. Drago mi je što ste nas posetili. Uvek smo tu za vas kad vam bude nešto trebalo. Evo tu smo. Thank you.
Dragi gledalci, kraj mene je Andrej Nižnicki, aktualni prvak na nedavno održanom školskom državnom prvenstvu. Zečarac, nosilac trofeja Beograda. Pa šta ćete više? Andrej, sve čestitke, ponosni smo na tebe. Nabroj nam za početak sve nagrade poslednjih godina koje su za tebe najznačajnije. Poslednjih godina najznačajnije su mi nagrade 2012. godine kada sam postao državni prvak, pa zatim 2014. i sada 2015. kada sam postao prvak Srbije na školskom državnom prvenstvu. Ljubav prema džudu razvio si zahvaljujući svojoj porodici. Da li sam u pravu? Da. Koliko dugo treniraš džudo? Džudo treniram 7 godina. Da li je takmičarski duh urođen u svakom sportisti ili se formira vremenom? Formira se vremenom, ali svaki čovek ima duha u sebi. Pamtiš li na koliko takmičenja si bio? Pa to je veliki broj, ali trener kaže da imamo oko 500-600 borbi. Sem sporta, voljeli bismo da znamo nešto više o tebi. Kako provodiš slobodno vreme? Pa ja nemam toliko slobodnog vremena zato što idem i u muzičku školu. Kada je škola u pitanju, koje predmete preferiraš i da li ima i tamo tako dobrih rezultata? Da, ima rezultata i najviše volim matematiku. Da li se filozofijom džudo vodiš u životu? Da, džudo jeste način života. Razmišljaš li o tome da u budućnosti posetiš Japan, zemlju gde je džudo nastao? Pa svaki takmičar bi želeo da poseti Kodo. Moram da priznam da ja baš i ne znam sve propozicije takmičenja. Da li možeš jedan takav dan da približiš nama? Mi krenemo noću da bi stigli, na primjer, u Beograd ujutru i tamo idemo na merenje. Posle merenja ide žrebanje i tada mi možemo da jedemo i oko 11 sati počinju borbe. Moje borbe su malo oko 1 sat zato što sam ja malo teža kategorija. Spada li džudo u masovne sportove? Da, džudo je olimpijski sport. Da li vas je trener upoznao sa svim prednostima i manama džudo? Da. Sa koliko godina si počeo da treniraš? Počeo sam da treniram sa 4 godina. Reci našim drugarima zašto već sutra treba da počnu sa treniranjem džudo. Ako žele da imaju lepo razvijeno telo, pravu kičmu, onda je to pravi sport za njih. Postoje li idoli u džudu i ko je tvoj? Moj idol je Teddy Riner, a domaći je Aleksandar Kukolj. Reci nam za kraj, koje te takmičenja očekuju u bližoj budućnosti? Očekuje nas kraj meseca državno prvenstvo. Želimo ti puno uspeha u predstojećim takmičenjima.
Ovde su i Andrejevi drugari. Da čujemo kako se zovu i koje su uspehe i oni postigli. Ja sam Jovan Buzođin, imam 9 godina, imam 25 medalja, 3 zlatne, 12 bronzanih i 6 srebrnih. Ja sam Ignjat Paunović, imam 11 godina, u Kikindi na državnom prvenstvu, na školskom državnom prvenstvu sam bio drugi. Ja sam Nikola Đorđević, imam 11 godina i u Kikindi sam bio drugi na državnom prvenstvu. Ja sam Aleksa Bojević, imam 11 godina, imam 20 medalja, 3 zlatne, 7 srebrne i 12 bronzane. Ja sam Miloš Petrović, imam 30 medalja, imam 11 godine, pretprošle godine sam bio prvog državnog. Ja sam Andrija Bošković, imam 12 godina, imam 23 medalje, prvog sam centralne Srbije i na zadnja tri turnira sam osvojio zlato. Drugari, ovo su bili polaznici judo kluba Timok Zaječar. I do sledećeg puta, zdravo i zdravo se vladajte i dobrom se nadajte. Pozdrav!